Dobrodošli u novu epizodu Filmoholika, ponovo razgovori sa povodom. Imamo divan povod, jedan odličan, sjajan, emotivan, sve najbolje film koji će, kad vi budete ovo gledali, upravo stići u redovnu bioskopsku distribuciju, pa smo pozvali ovde kod nas goste i hvala im što su došli. Sa nama su Ivana Vuković i Filip Đurić, dvoje od četvora glavnih, troje četvora glavnih glumaca u ovom filmu. Dobrodošli. Hvala. Kako ste? Odlično, super. Može, evo, sad imamo klasu, posle, tako da dobro. Ajde da pričamo za početak, proćemo kroz vaše filmografije, posle da pričamo malo o ovom filmu, znači da pojasnimo, film je za sada toliko novi film, novi dugometražni igrani film Marka Đorđevića, s kojim ste vi već uradili jedan zimski film, a to je Moj jutarnji smeh, je li tako? Da. Ovo je letnji film i jedna zanimljiva diverzija ili subverzija u srpskom filmu, film u kome su svi junaci dobri. Kako se radi na filmu gde je glavna možda instrukcija bila da pravimo film o dobrim ljudima koji žele da budu dobri jedni prema drugima? Nije, počelo je zapravo od naše želje da napravimo potpuno različit film od zapravo prethodnog Moj jutarnji smeh. Kad kažem različit, mislim u smislu našeg osjećanja, koje nam nije bilo baš najlagodnije dok smo radili prvi film, a sada je baš nekako smo iskomunicirali da je ista potreba svima da radimo film koji je zapravo lep film. To je najjednostavnije tako prvo bilo, kajde da radimo neki lep film, da nama zapravo bude lepo sve vreme. Mislim i da nekako, Marko je baš rekao negde tu rečenicu, kao kad već volimo da radimo filmove, ajde da onda nam bude lepo dok radimo, i onda nismo hteli nekako da se vraćamo na taj trak tog prethodnog filma, nego da baš bude nešto što je potpuno drugačije. Drugačije u smislu je to da bude lepo. Pa je krenulo od Markovih ideja koje on šalje uvek, pa se o tome priča telefonom i to odmah krenu neke, mislim, ja taj proces možda najviše od svega volim, te neke mesece kada pričamo telefonom. A to samo slušaj sa njim ili inače? Tako radite sa njim ili ste se dešavali? Sad pričam samo vezano za ovo, jer je ista ekipa, osim što su sad, naravno, Marko je malo proširio ovaj glumačku podelu u smislu da sada je i Nikola Rakočević tu, i Miona Peković, i Goran Bogdan, i Milica Jovović, Darija Nešić, ima još ovaj Đorđe Đoković i tako da još ima, u tom smislu je proširio, ali da, počne nešto od nas, nekoliko, Filip, Marko, ja, vezano za scenario. Tako počne i onda zapravo baš je bilo meni toliko inspirativno. Sećam se tih dana, to kad se čujemo telefonom, ja sam jedva čekala da mi stigne neka scena, samo da pročitam, i ne znamo da li će ta scena ući u film, neće ući u film, dokle će to dođe, naravno. Dobre, to posle. Dobro, dok ne snimate možete maštati. Ali taj proces mi je mnogo prije, kreativan mi je, tako me zagreva. Tako da je onda došlo malo po malo do, eto, Porodice Šarenac. Filipe, tebi je opet nekako dopao i da unutar ove Porodice Šarenac glumiš najteže psihičko stanje, pošto je Ivana negde tebi oslonac u prvom filmu bila, mislim, njen lik u Moj jutarnji smeh, ali ti se nosio sa tim užasom nezrelog čoveka. Da. Ona prokrastinacija koja ne vidi se kraj, a ovde glumiš čoveka koji potire svoj bol. Kako je to bilo tebi? Jesi mislio da, jesi odmah prepoznao da imaš dovoljno zrelosti da izneseš tu priču, pošto ovde si možda, da, mislio, prvi put glumiš oca zapravo ovde? Prvi put glumim oca, da. Da. Pa, znaš šta, mislim, prvo moram da kažem, meni je Ivana oslonac u životu inače, mislim, nije samo Ivan u ovoj, zove, da, u tom filmu, ali, ma, znaš šta, nekako, evo sad kad sam dolazio na razgovor ovde i nisam nešto baš savršeni sagovornik, ne, što se toga tiče, tako da sam ipak ja rešio da ne bih ja pričao o tome kako sam ja radio ulogu, šta je to, jer ja se tu, mislim, meni to onda sve postane bez veze i postane ta neka vrsta demistifikacije nečega što dobro, je... Dobro, ispričaj nam što ti pade na pamet kad se pomene ovo. Da, ali što je... Dobro, ali što je, ovaj, kako se zove, ali što se tiče toga,
Pa znaš šta, taj prethodni film je za mene bio, znači, to je bio neki period u kome smo se našli Marko i ja ispostavio se da imamo zajednički zajedničku ideju. I njemu i meni se pričalo o toj nekako nezrelosti, o nekakvom, da kažemo, razmaženosti, da kažemo, nekom isto asocijalnom životu. Onda, šta bih još mogao da kažem, mislim, vezano za to, za taj moj jutarnji smeh, anksioznosti, to su sve neke teme koje su prolazile pored nas ili su nas zakačile. Tako da sam imao želju o tome da pričam i sva sreća i Marko je imao želju o tome nekako, mislim, makar mislim da je imao želju, ali evo, tu to što sam ja uigrao, ja sam iz tih motiva igrao. Tako da sam imao neku inspiraciju. I mislim da je inspiracija nekako i u ovoj ekipi glavna i ključna reč, inspiracija, jer sve potiče od inspiracije. Marko tako i piše scenarije. Znači, to nisu strukturisani scenariji, nego su uglavnom impresionistički. Impresionistički, da kažemo malo, da se malo pametnije izrazimo. Ali ja više volim konkretnije, znači, uglavnom se zasniva na inspiraciji. Tako i mi koji učestvujemo u kreiranju tog filma se oslanjamo više na inspiraciju. Znači, inspiracija mora da bude nešto što je početno u kreaciji, meni makar. I zato mi se sviđa tako da radim upravo na tim filmu. Je li, Ivana, ovo bio od početka zamišljeno da bude letnji film, da se stvori iluzija to kao lakšeg bitisanja tokom leta? Ili je možda menjala se to kao ideja? Mislim da je... nekako od početka, znam kako su se pisale te scene, samo odjednom je bila neka scena, sećam se tad sa trešnjama, lubenice isto, tako su nekako zapravo, a da, bila je ta scena koja je ostala, ali ne u takvom obliku kako je bila, višnja koja se vraća sa proslave, ne znam koliko godina mature, tako da to jeste sve taj neki letnji period i znam da je to bio prostor isto da se Vasa vrati kući, sad se on vraća, mogu bi bilo kom periodu, ali to je bilo nešto kao da je to leto, gde mogu odmor i ovo ono. To se nekako od početka napravilo da je to nekako kako smo to kuću nešto zamišljali, da su tu neki bili otvoreni prozori, sve je to bilo... Buko na leto, da. Mislim, pošto je jako važno taj uzje, meni je to bilo potpuno genijalno u tom smislu da gledamo letnji film gde ljudi nisu razgađeni nužno, nego se osjećaju opuštenije u svojoj koži, a mogu da priušte sebi ti glumiš lekara koji odlazi na odmor. Meni je, mislim, odmor poda u životu, tako da, do okolica. Pojasnim, ti glumiš studentkinju ili ti si postdiplomka? Pa ne, ona drugi fakultet Višnja zapravo studira. Iz probitnog scenarija to je pominjano. Ti znaš, ovdje su neke stvari nisu ušle u film, pa je ostalo malo u magli, ali opet, naravno da to nije presudno, niti je potrebno, ali sad mi smo znali, postale su scene, ona bi Višnja, otprilike bi bilo da je završila neki muzički fakultet, nešto vezano za muziku, naprimjer teoretski odsek, onda je upisala matematiku jer je to bila neka početna kao želja, ali to nije tako. Tako da ona zapravo u trenutku kada ih mi vidimo u filmu, ona studira drugi fakultet, zato jednom trenutku kaže, pošto Moca kao brat ima specijalizaciju koju treba da završi, uči. Ima ona scena gde ona kaže neko fakultet još ide na fakultet, neko ko voli, neko mora, a neko ko voli, zato što ona voli, ona bi mogla, Dobro, sam ja dosta tih što veruju, to je inače koncept zapadnog sveta, doživotno obrazovanje. Pa dobro, je zabava očigledno. Šta je improvizovano u filmu unutar scene, ili ima nešto što je improvizovano? Pa, znaš šta, ima... Jer stiče se taj utisak da je improvizacija sa smislom, naravno. Pa, tako bi moglo da se nekako kao kaže. Da, ima dosta stvari koje su improvizovane,
ali opet je improvizovano u nekom okviru. Ne bih tu improvizacije za mene dosta klizav teren, jer jer može pogrešno se shvati. Mislim, naš improvizacija, kad ti neko kaže ajde sad improvizuj mi tu neku scenu, radi nešto, ti ne znaš šta, mislim, i onda si nekako previše izložen. Ne mislim neki detalje, ono, na primjer, kad gura škole. Ne, to, ne, da, šta? Da, nego hoću da kažem da je bitno kako napraviti prostor za improvizaciju, mislim. I ovdje je dobro napravljen prostor za improvizaciju, jer su jer je ostavljeno da, da neki trenuci mogu da budu improvizacije, ali nekako okvir. Dobro, to je zadat okvir, da. Ivane, ali ste imali, mislim, ajde, imali ste vjerojatno čitajuće probe u smislu da se u tom domenu film vraća pozorištu u pripremama, jel tako? Imate čitajuće probe koje su suštinski pozorišne probe. Jeste imali možda pokušaj zajedničkog življenja, pošto kad se gleda film, da ste malo proveli vremena u istim nekoliko dana. Jer ima možeš ti imaš sve. Ima se, stiče se utisak kao da ste živeli zajedno, pa je u jednom trenutku nismo imali čitajuće probe. Niste, aha. Nismo imali čitajuće probe. Nemamo nikakve probe. Nemamo nikakav... Imamo viđenja i susrete kojim bi mogli da se zovu probe, ali to podrazumeva da smo mi čitali poslednju verziju, na primjer, scenarija svi, pa se nađemo... Kad smo čitali? Pa čitamo šta... Šta stiže? Poslednju verziju? Da. Kad smo čitali? Dobro, poslednju, mislim, ali pričam ti... Mislim, Filipe, da si isključen iz te priče. Čekaj, možda nisam bio, da. Nisi isključen, nego pročitamo. Kad smo čitali, bre... Pa dobro, možda je Filipov način malo drugačiji, ali svakako je prisustvovao probama. Da smo sedeli svi za stolom i da smo čitali... Ne, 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 za stolom, sami, mislim, sami, ja sam to i kažem, čitamo. Izvinjavam se, što nisam precizno, dobro, naravno, i onda dođemo sa ovaj utiscima i onda sednemo, pa sedeli smo kod Marko, ti, Johnny... I ja sedeli i pričam. Rakočević, Nikola Kočević. Ja. I onda krenu priče. I sad naravno ili se zakačimo za jednu scenu. Sad je pitanje kako će da nas odvede razgovor. Ali nismo imali čitanje scenarija to zajedno i nismo imali probe bilo kakvih scena. Da, to ne. Jesi ti nešto i probao iz unutar scena? Ne, poesi ili nešto ili tako? Jesi imala jasne instrukcije ili ti je dato da džeziraš? A ne, to mi je dato. Pa znaš šta je, meni je baš neka razlika bila i pojavila se ta tema, te improvizacije, ovo što je Filip počeo, kad sam ja zapravo osvestila, mislim, kao sve vreme znam šta mi smeta kad neko kaže ajde da improvizujemo, pa sad u dva smera. Ili neko misli u nekim, u nekim procesima, mi improvizujemo neku scenu i sada šta dobijemo u toj improvizaciji, neko kaže e, ajde to sad zadržite i to će biti deo filma, da. Mislim filma, serije, sad, ne znam nija šta, materijal, predstave. Ja to nisam razumela zašto te stvari zapravo ne funkcionišu u tom trenutku, pa na nivou slučaja srećnog da, posle da. Mogu da, jel? A može da se desi da to kao aj sad radimo, kao mi da pročitamo, nećemo ništa da radimo, pa sve da improvizujemo, opet nešto se desi da nešto nije kako treba. Zapravo sam na radu i u procesu za danas toliko, dok smo radili, shvatila šta znači kada sve potrebno dobijem i obezbedim sebi, da onda kada uslov, ne kažemo mi ajde da improvizujemo, nego jednostavno javi se neka potreba jer je otvoren prostor za slobodu nekog tajminga, nečega što počne da bude tačno i nekako svi smo u istom, onda nije kao ja nešto improvizujem što neko drugi ne razume. Tako da u tom smislu je bilo tih improvizacija, naravno vraća se višnja sa mature i onda sad taj put, na primjer, čim Marko kaže, ajde kadar će ovako da bude, da uđe na ta vrata, ja onda znam da imam put neki do tamo i taj put onda niko meni ne kaže kako ću da unutar toga, na primjer. Kako kada sad pogledate, vi ste preposlednje gledali više puta film ili je prvi put bio na premijeri, jel? Nikad ceo potpuno, kao poslednju verziju u smislu i tona i slike i svega. 10 mjeseci pre premijere filma sam ja poslednji put odgledala i nisam htjela više, jer tad smo gledali film Jabar, svaki put tražeći šta da kažemo, jer Marko je montirao film i plus... on što zove Jambovsku komisiju svoju, što je imao tamo svoju devojku i Jelenu Anđelković Glišu koja je tu radila kostim i Đole Nešović i sad dolazili su tu, imaju neku ekipu stalno, a mi smo bili na vezi. Nemanja Đorđević, izvini,
upotpuni. I onda sam gledala film i onda nisam mogla više da se u tom smislu opustim jer svaki put, da li ovdje da uzmemo onaj take ili ovaj take ili da li da počne scena ovdje ili onda, previše sam racionalno gledala, a taj racio nije bio uključen ni u proces ni u snimanju u tom smislu, da. Negativno da zovem, tako da mi je to smetalo i onda više nisam žela da gledam. Jer je za ovaj film baš razlika od mog jutarnjeg smeha, što smo tamo imali snimljene scene koje smo samo poređali, to je bilo to, ja mislim, nije tu bilo za u montaži, jeste, ali scene su bile te koje su snimljene, a ovdje je moglo da se napravi mnogo različitih filmova od ovog materijala. Kako si nosiš Filip kad treba da gledaš sebe? Bio on u radnoj verziji, bio u završnoj? Pa, imaš neprijatnosti? Nikako se ne nosim. Ja ne gledam ništa što sam radio. Mislim, tako da... Veruješ majci? Verujem majci svoje, znači pre svega, a onda verujem i tim ljudima s kojima sam radio, tako da... Da, nije, meni je to nekako, kako da kažem, ne vidim ništa kreativno u tome, nekako... Ja ne mogu iz toga ništa da naučim... Ne znam, ništa. Dobro, ali mislim na premijeri je malo drugačije, isto svi vrište, tamo se catering službi tapše, tako da je to druga stvar, malo te ponese emocije pa te zbuni, ali... Ne zbog toga, nego jednostavno ne vidim razlog zašto bih gledao sebe, jer ne vidim ništa kreativno u tome da mogu da izvučem nešto kreativno, tako da, eto, to je, mislim, ja znam, to zvuči možda malo pretenciozno i bez veze i neko će da kaže, pa čekaj što ja da gledam film ako ovaj čovjek koji glumi tamo ne gleda, ali stvarno nije iz tog razloga, nego je jednostavno, eto, nije, posle mi je teško, posle da se vratim, možete da se ispirišem da nešto radim, jer mi je kao, da, eto. Ja sam to prevazišla i mnogo sam srećna što sam to prevazišla. Ona je zrelija od mene u tom smislu. Ja... Ne, ali zato što je... Šajem su uvek zrelija. Pa ne, ali sam, dok sam više se ono zaglavljivala u to ja o sebe da gledam, a sad mi je toliko drago što sam neke stvari izašla iz te zone komfora da gledam, jer to iskustvo i prethodnog i ovog filma u smislu gledanja u sali sa publikom, ja to iskustvo ne bih stvarno ono vola da sam propustila. Mislim, to je stvarno nešto gde stvarno mogu svoj ego da se malo odmorim od njega i od tog racija i da tako nekako budem deo nečega, da nekako ja budem deo te publike i to. Tako... Slažem se, to je divno, ko može, stvarno. Da. Jeste vas dvoje saglasni da je mislim, naravno, imajući u vidu sve ograničavajuće faktore na tom putu, da je za danas toliko znatno ambicioznije od mog jutarnjeg smeha. Ja ne znam iz kog to da posmatram. Da, moguće, pa nego mislim u tom smislu da ste ipak imali nekog prostora, jer u mom jutarnjem smehu sve na kraju išlo u korist filma, ali se nekako, ja sam imao utisak da je to na oruk gurano i da je došlo do srećne završnice, ali da je čak bio vidljiv to upinjenje da se taj film izvuče. Jer, mislim, šta, on je prvo bio i nešto i kraći, pa je dosta ni malo, ne o tako. Put do tog filma za nas je baš bio dugačak. Da. Mislim, to je počelo kao, jel? Znači, ako ne znaju ljudi te, dobri, mučnija je priča dosta i tako, ali... Ne, znaš šta, mislim, ne bih rekao da je kao bilo da je problem da se taj film izvuče, zato što je sniman dok se nije desio, mislim, nije kao da je nastao... Znam, nego izgleda kao da je te teškoće poražanje bilo to. Jesmo i dosnimavali i to, ali je nekako bio potpuno drugačiji, ne znam, mislim, drugačija je bila ideja, mislim, i onda je nekako ti duži kadrovi, manje kadrova... Da, to su baš segmenti onako. Da, tako da je iz tog razloga možda ostavio takav dojam, ali u ovaj film jeste naravno da je ambiciozniji, mislim, ima više likova napisanih, mislim, koji su dosta zastupljeni u filmu, lokacija ima više, mislim, zahtevnije, mislim, ima više kadrova, u svemu je ambiciozniji. I ambiciozniji je u tome, u toj ideji kojoj smo skloni nekako da film zapravo nema priču, neku konkretnu, neki dramaturški
logičan sled. Da. Da, da. Tako da, to je ta ideja koju kao sve vreme pokušavamo da izguramo i sada je još više nekako izguran u odnosu na moj jutarnji smeh. Tako da mi je to posebno drago da je ipak i pored toga što kako da kažem nema sukoba u filmu. Da. Mislim, to je dosta interesantno. Da, u jednom... Mislim, sukobi su unutar likova samih sa sobom. Jeste, kao što ali nemaš ti osnovu kao tamo ima... Da nema dramski zamajac. Ono, tako je, da, jer to je kao nekako osnova drama. Da, to je, mislim, zato sam ja kao kad sam gledao taj film, to mi je bilo kao najbolja, a često se događa, mislim da ljudi to možda i posvesno radi, ne znajući za taj stil, da je ovo najbolje viđenje tog američkog mumblecora, gde je zapravo... Mumblecore američki je ono što je bila skandinavska dogma, da kao nema lažne priče, ne mora da bude zaplet, nego isečak iz života. E sad, ovo je dobra varijanta da je ovo funkcioniše bez zapleta. Da. Pa to je, to hoću kažem, da je veoma hrabro, kao i to da su ljudi dobri. Kao. Da, i to hoću da kažem da je to sve vreme postojala ideja za to. Mislim, to nije kao da se desilo slučajno. I ja mislim da to je jako teško. Mislim da je baš teško da se održi pažnja da ti gledaš film od sati 45 minuta u kome nema zapleta, mislim, nema sukoba. Je baš teško i mislim da je to u stvari jedan od najvećih uspeha. Da, u jednom trenutku to potreba za zapletom i za dramski sukob mi prestane kod gledalca, pošto bude uvučen u tu iluziju bliskosti gde ljudi i ono zapravo onaj deo koji je odlično nakalemljen sa odlaskom u Republiku Srpsku, koji je bio posledica koprodukcijnog elementa, da deluje kao prirodna završnica, ljudi idu na putovanje da im bude lepo. Da. Idu da se kupaju. Znaš šta, to za Republiku Srpsku, kako se zove, možda to deluje tako zato što je to već bilo napisano i uopšte nismo imali nikakvu, kako kažem, ambiciju da to bude koprodukcija. Dobro, ali bolje da jeste. Da. Bolje da jeste i hoću da kažem i to je onda super došlo jer su oni to videli i podržali i hvala vam na tome. Stvarno smo uživali u Republici Srpskoj novom i tako da je verovatno delo je zbog toga. Preneo se. Ivana, i ovaj film dosta toga oslanje se na tu kameru, na stativu, znači statično. Kako glumiti sa tom, ti običnosti u ovim drugim, u drugoj struji toga? Pa ja spadam u onu grupu, ako uopšte nikog u tu grupu ne svrstavam, samo sebe ne stavim. Ne. Da ne pričam o drugima koji rade jednu stvar koja nije možda dobra, to sam shvatila na nekim u susretima sa nekim dobrim predavačima i tako, šta bi rekli ljudi koji su iza kamere kao snimatelji. Neko ko zapravo nema svest neku posebno o kameri, znaš. I to sad to su mi ljudi, pa to sam počela da shvatam da tu postoji neke, to je možda neka sad druga, nije druga, nego neka faza koja meni možda će da postane zanimljiva, možda će da se vratim na ovo svoje staro, da ispitam šta to može za mene da znači, jer sam, neki su ljudi otvorili mi neke zanimljive stvari, ali tako da meni, zapravo mene dosta taj... sadržaj i nešto što se dešava i taj sadašnji trenutak koga ja retko mogu da dostignem u životu privatno. Potrebne su mi neke i učim tehnike raznorazne, a tamo se zapravo dešava ko na dugme da ja samo tu budem i onda zapravo nije mi toliko bitno šta će se, osim ako nisu zahtevi nekog drugog za mene, da treba da se ponašam drugačije, da. Filip, u kojoj meri je ovaj film, o priča ovog filma i duh tog filma određen Kragujevcem? Mislim, on je univerzalno pojmljiv, mi ovo možemo zamislimo u drugom kontekstu. U kojoj meri je Kragujevac obojio? Mada mi doduše i slabo vidimo Kragujevac ovde, nema tih nekih toponima karakterističnih, jel tako? Pa, nema to, onome ko nije iz Kragujevca. Da, onome nije iz Kragujevca. To mislim, to sam mislio zato što neće gledati samo ljudi iz Kragujevca. Jeste. Ali i gledat će ljudi iz Kragujevca i sad to mi je posebno drago, to mogu da kažem sada, da je, znači, sad ne znam kada će izaći ova emisija, ali uglavnom... Pratit ćemo početak distribucije. Već sada, znači 28. je u Kragujevcu se nikada nije desilo da jedan film da se za jedan film zakupi tri sale. Četvrte otvorene. A sad se
otvorila i četvrtu halu. Kao četvrtu projekcije pa će da idu. Kao divno baš, da prepoznaju ljudi to kao svoj. Da, mislim i to je nekako... Mi smo i hteli da nekako ljudi vide više, da više ljudi vidi film, mislim, nekako. I to nam je nekako glavna sad stvar da u ovoj distribuciji probamo da na ne znam kakve načine, pošto niko od nas tu nije obučio. Ali da što više ljudi pogleda film, jer sad stvarno mislim da ima smisla da što više ljudi pogleda film, jer i ljudi koji su koji nisu, da kažemo, iz struke ili pasionirani ljubitelji filma, umetnosti i tako dalje, su vrlo izlazili kao sa filma potaknuti emotivno i asocijativno i ono, bilo im je jako lepo, što je bio glavni cilj, tako da u suštini mislim da to ima potencijala. A sad što se tiče Kragujevca, pa znaš šta, mislim, to jeste, to naravno, film je sniman u Kragujevcu. Osim kad nije, osim na delu koji nije. Osim sve što je bilo Novi Grad, ovaj, gde je sve zove, ona priroda. Dosta ljudi iz ekipe iz Kragujevca, ali nije sva ekipa iz Kragujevca, to isto mora da se kaže. Mislim, Miloš Pušić je iz Novog Sada. Da, Miloš Pušić ide ka tome da dobije lentu počasno Kragujevca. Evo, pozivamo gradske vlasti, ja se sve po toga. Da urade ono što je očigledno. Tačno, ali isto bi trebalo i za Stefana Milosavljevića, koji je iz Kruševca. Snimati, da, mislim, da. Onda, mislim, Steva je iz Trstenika. Mislim, Tom koji je, da, Tom, koji je radio. Nije snimao, ali je... Dobro, mislim samo ovo što mi vidimo, znači da ljudi pa ne pozivaju dizajn. Pa jeste, da, ali opet Nikola Bogdan iz Kragujevca. Mislim, i u suštini ima dosta ljudi koji nisu iz Kragujevca. Ali što se tiče filma, on jeste inspirisan ta tema Slaja, da. Mislim, koja je nama toliko značila svima u životu. To je žena kod koje smo mišli na glumu. Da. Učiteljica glume, koja je svojevrsni omaž ovdje kao... Samo nije ime njeno. Nije ime njeno, ali je upotrebljeno kao ime Kika. Ali je fotografija njena. Njena je fotografija. Dobro, i njeni su članovi. Dobro, i njeni su članovi, ovaj, kako se zove, jer svi smo bili članovi kod nje, znači dobro. Nikola i Ivana i ja i Marko, i sad ima tu mnogo glumaca koji je bio, da. Mislim da bi to trebao dokumentarac da se napravi o tim divnim ljudima, ja, mislim, pregaocima. Ali ne samo postoji Kragujevac, dokumentarac, da. I to su ljudi počeli. Ima dokumentarac, ne, mislim se možda i serijal o tim ljudima koji van Beograda, da kažemo, koji troše svoj habitus baveći se pomoći mladima u tom smislu glume. Yes, imali smo Milicu Jenevski u gostima, da. Ona je pomenula Katarinu Vičentijević. Da. Tebi bliskog. Miroslava Trifunovića. Miroslava Trifunovića, koji su sigurno radili više nego što treba. Da. Mislim, davali se više nego što je nužno. Pa da, mislim, uticaj Slaje je nemerljiv. Da. Mislim, jer ona je, nama nije sad to, ta gluma bila naravno... iako se to čini, to nam nije bilo u fokusu, njoj nikad to nije bila glavna stvar, mislim, nego je bila nekako da nas obrazuje, oblikuje, da nam nekako usadi neke moralne kodekse, koliko može, koliko ima, dok kakav da se prima, da. ali uglavnom ona je stvarno uticala na veliki, mislim, na razvoj svakog od nas u različitom smislu. Tako da, da. E sad, ali, to je jedna velika digresija bila sada, film stvarno nije lokalan. Mislim, film je stvarno univerzalan. Dobro, ako je dobar na lokalnom nivou, univerzalno funkcioniše. Pa da. Jer to je baš dobar primjer nečega da ako nešto lično, da. Ako je nešto lično, ako je nešto inspirativno... Pa dobro, iskreno, mislim, iz iskrenih pobuda, da. Pa da, dobro, sad iskrenost može da bude i destruktivna. Pa dobro, ali oseti se, mislim, kad je dobra namera. Ako je nešto o čemu znaš. Jeste, ali uglavnom, da, je super primjer da u stvari, znači od nečeg što je lokalno, intimno, može da postane univerzalno. Ajde da samo ovdje još pojasnimo jednu stvar.
to jest da istaknemo, sad smo pričali o tome, ja mislim da, mislim ja sam zaista dubokog uverenja, što nije važno za, za vaše mišljenje, da mi treba da imamo, ako već imamo sad 30 filmova godišnje, 20 filmova godišnje, da malo vidimo te, ako ne možemo sveta, vidimo Srbije na filmu i da određeni deovi Srbije budu dokumentovani, jer filmovi će živeti i posle nas, tačno, da vidimo kako, mislim, šta čini to život ili šta je specifično za neki kraj, zapadnu, južnu, tačno, Srbiju, za Vojvod, za Bačku, Banat, de god, i da vidimo i taj Kragujevac, jer Kragujevac je neka ostao skrajno što se tiče filma, a opet dosta ljudi je u svetu filmu. E sad, na konto toga, je li bio dogovor da pričate kragujevačkim akcentima u filmu i to je od početka ostalo? Pa znaš kako, mi privatno zapravo... Ok, to je divno. Mi govorimo drugo, a pa kad već smo znali da je Kragujevac... Uglavnom jeste. Naravno da je, ako si iz Kragujevca, moraš da pričaš kao kragujevački. Ne, ja sam ovo prvi put čuo da se konsekventno priča kragujevački, a da nije karikatura. Mislim, pošto obično sa pozicije Beograda govor bude karikatura i ono kao one prepametne voditeljke na RTS-u ili bilo gde, koje ne razumeju pitanja gledalaca zato što govori iz Niške Banje. Kao. Aha. Nisam obučila kao to. Da. Pa zbog toga neće bilo... Moj jutarnji smeh je isto, mislim, akcent je cijel na... Dobro, mislim, dobro, moj jutarnji smeh je za sad danas toliko posmatran kao celinu, mislim. Da. Pa, jeste. Mislim, to je apsolutno zahtev. Da. Mislim, svakako... mislim, evo tamo je Stefan Trifunović u ovom, kako se zove, mom jutarnji smeh, on je iz Mionice, on je morao isto na Kragujevačkom da... Da. Mislim, isto... To je moja omiljena scena, mislim, imamo vas dvoje, ali omiljena scena mi je bila ono kako se, ajde, ne kažemo Srbijanci, to je uvredljivo, mislim, nego ljudi iz Srbije, ekavičari, muče da pevaju pesmu na ekavskom, pošto nama to zaista ne ide. Ali volimo, da. Smije. Da, ali volimo. Volimo jako i gušimo se, ali idemo napred, progresivno. Znači, volimo sve što je teško. Da. Dobro to. Da, tako da jeste, apsolutno je zahtev, mislim, da se ispoštuje taj, mislim, dobro, da ne pričamo o očekivanjima od distribucije, pretpostavljam da ideja vam je da to bude što gledanije. A jeste, stvarno, mislim, nije meni inače to sada bitno, ali za ovaj film je stvarno bitno, jer mislim da Rakočević je to nekoliko puta pričao i sad, eto, mogu njega da citiram, jer ovaj film na neki on način... On je iz Rače Kragujevačke, iz Kragujevca baš. Iz Kragujevca ne, ali Beloševac je deo Kragujevca. Da, smatramo. Pa dobro, i ja sam ne smatramo, jeste, nema tu. To posle što mi adresa bila u centru, nema veze. Da se rodio, tako, Filipe? Gde su te izdonili s porodilišta? Da, tačno. Ovaj, kako se zove... sad šta sam počeo? Izvini, htio sam da citiraš Nikolu Rakočevića. Hoću da citiram Nikolu Rakočevića, samo da se setim šta da ga citiram. A da, htio sam kažem, zato što ovaj film stvarno pomiruje na neki način autorski art film, da kažemo, i komercijalni film koji kao bi mogao da ima neku veću gledanost. Da bude kao, da. Ivana, kako tebi pada sa ove tačke učešće u promociji filma? Ti si nekako manje vidljiva kao glumica u tom medijskom smislu. Ne mislim u odnosu na Filipa, nego u odnosu na svoju generaciju. Nema tu glorijama. Kako, u odnosu na mene, pa nemoj tako. Pa ne, ja sam kaži, ti je tu titulu, pa dobro, ne mislim se titulu najvećeg. Ne, to sam mislio i ti, ali sad pričam sa njom nemate u glorijama, nemate u storijima, ne kuvaš, ne pokazuješ svoje kupatilo, znači, da. Kako se ti, da li ćeš morati to sad? I kako živiš sa tom idejom? Neću morati, dosta je i ovo neko izlaženje iz zone komfora, jer nekako se osjećam najbezbednije, pošto sam shvatila kakva sam, našla sam i ljude kojima sam se okružila da se dovoljno zaštitim, da mi bude udobno dok radim, u smislu bavljenja glumom, a sve što se tiče mog kao privatnog, ja ne vidim tu, ni znam sebe kako bi, zašto bi uopšte, nekako su mi prijatelji mnogo važni, porodica, to okruženje tu, a ostalo, osjećam neki stid i nelagodu, ne znam ni šta, zašto bih to u neki kontekst stavljala kao sad javno, nekako... Samo jednostavno ne vidim ja sebe u tome. Znači, želimo da film bude gledan, ali da se mnogo ne odrazi na vašu potrebu da budete povremeno nevidljivi. Ajde tako. Pa dobro, mislim da je moguće, jer nekako svako, to je neko pitanje ukusa i da onda svako zapravo odabere kako. Ne mislim da je jedini put, baš, mislim.
Dobro, ima sve svoju cenu. I ima, mislim, ima, okej, okay, naravno da. Ima, ali... Mislim, imamo one glumce za koje nismo sigurni da je glume, ali su toliko prisutni da... Da. Znamo da su glumci, ali se ne sjećamo po čemu. Ovi što srču kafe godinama. A dobro, ja znam, imam neke prijatelji koji divno govore, vole da govore nekako, taj kontekst im je potreban da bi nešto, meni taj kontekst napravio neku zabunu i anksioznost, pa onda se bavim svoje. Možda za nekoliko godina bude drugačije. Možda, možda je neki, možda i trening u pitanju. Da, nešto Nova Ivana Vuković za nekoliko sve moguće da se drugačijom šporet. Ajde proćemo kroz vaše filmografije, ovaj... vi ste oboje novosadski đaci, jel' tako? Da. Prva ali, klasa, prva Jasna klasa, Đurčić, 2006. Vi ste bili zajedno na klasi? Naravno. Da. E, ali tebe, tebe Ivana nema ili ne da te ja pamtim u jeseni u mojoj ulici. Nije, to je Milica Miloša, Trifunović, Mima. Znam Milica Trifunović, ja kažem tebe nema. Nisi bio u nekoj manjoj ulozi tamo, ne? Ne, ne, nije. Ne, nije, nije. To je jedan film koji je meni baš jako drag. To je režiram pa, ovaj, naš pridruženi Krigujevšanin. Miloš Pušić. Ja nisam dugo reprizirao taj film, ali taj film je ovo za danas toliko me negde i onda mi je jasno dakle Miloševa veza sa Markom Đorđevićem, scenaristom i redatelja za danas toliko ima jutarnji smeh. I montažerom. Da, i montažerom, pošto ovaj, imaju ovaj montažer, da, pošto imaju tu jednostavnost, to da. Uhvaćen jedan, ono, jedan isečak života u gradu, u mestu gde ljudi nešto pokušavaju. Imate neke topline u toj jednostavnosti. Ali to je valjda i Miloša Pušića kraj. Odakle da, on, da, on živi, je sa, tako da to ima veze. Da, da, detelinara, to. Jeste, ima veze. Detelinara, pa satelit ili već šta kad... tamo. Da, da, to. Poznaju šta je. Kako se sećaš ti tog filma? Pa super, mislim, to je meni prvi film, prvo iskustvo na filmu uopšte pred kamerom, mislim, bilo je kao stvarno baš divno iskustvo, jer i posle toga, ja volim ta iskustva gde ja posle toga postanem sa nekim prijateljem, mislim, kao baš, ne poznanik, drug i tako, nego baš prijatelj, i postao sam sa Milošem Pušićem prijatelj i sa dosta ljudi sa tog filma. Šta se desio sa tvojim onim vašim kolegom iz tog filma? Ja sam ga posle vidio u Odumiranju, ovaj koji glumi drugu mušku ulogu. Nikola. Ima dve u jesenu moje ulici vas ima trojste, one da. kuće pa kao najbolji drug, pa one plavi mršavi, znači eto, a ovaj Šansica da. Ja mislim da ne, se ne, ne, ne misli na Nikolu Ilića, nego misli na Nikolu koji ne znam kako se preziva, gde u Odumiranju glumi. Ne, oni pojavio se u Odumiranju, mislim u sceni u kafani, sedi tamo nešto kao. Možda je, sad ima dvojica Nikole, jedan je stari koji je igrao Šansicu, onog narkomana u Jasenovoj ulici, ili ovaj Nikola Plavi, mršavi, koji igra najboljeg druga ovom što to, igra. To je taj drugi. Znači, drugi. Nisam isplatio to, da ga ima u Odumiranju. Ali mikroscena, ono, verovatno se pojavi pa kao da, ne znam, eho, da. Ovaj, pa ne znam kako je mislim, nisam isplatio njegovu filmsku karijeru posle toga. Ali, da, i nismo se dugo vidjeli, ja to vidiš, baš bi hvala da ga vidim. Ne navraćaš gore. E, sad da dođemo do jednog filma. Ne navraćam gore, ja živim tamo. Da, šalim se, da. jedno pitanje, jedan film koji je važan za vas dvoje i za priču o filmu za danas, toliko koji ja očigledno nisam apsolutno razumeo kako treba ili kako je zdravo, a to je ujed pčele u velikim čelicama. Meni je to stvarno bio košmar za gledanje. Eto, vidiš, znači, nešto je prouzlokovalo. Da, nešto tebi, je prouzlokovalo, da. To su čuvene te, kako da kažem, kad ne uspe ne predstava, onda kažu, eto, vidiš, on izlazi zato što ga provocira. Ivana, šta ti imaš da kažeš? Ne, da. Pa da šta je, taj film je nastao u baš trenutku kada ni Filip, ni Marko, ni ja apsolutno ništa nismo radili, nekako ni na vidiku, jel nije bilo nešto. Jeste, bila neka nekako nije bilo na vidiku, to je bila, mi smo odustali od... To je bilo u pauzama nekog dešavanja procesa mog jutarnjeg smeka, koji mi zapravo možemo da zovemo da je počeo sa jednim neuspelim snimanjem, potpuno druge prije. Tokom nekog praznog hoda, kada je bilo, Marko je pokušao i rekao, ja ovo moram stavim sa strane, on je to sklonio, rekao je, imam, evo, napisao sam sinoć, ne znam ili tako nešto bilo, ali bilo je to bukvalno nešto da se malo razdrmamo, da malo da sklonimo ovo sa dobro, strane. Da se održi radne. Spakovali smo se u auto, stavili vodu, odvezli se tamo do te kuće njegove i za taj jedan dan to snimili. On je za dva dana. Za dva, jel? Nemoj dva dana. Izvinjam se. Već pravda.
Tako da je to je bilo, to je bilo tako jedna mala ekskurzija. Ekskurzija, da. Mislim, ja stvarno nisam, eto, moram pogledati ponovno stvarno. Ne, pa podeljeni su ljudi, jer ima baš dobra. Nekih fanova, ljudi jeste, koji to film, čuvaju u svojim kompjuterima, ima neko ko je u fazonu šta je ovo, zašto, mislim da. Ovaj, ti si Vjeljko Gomio u grupi, ali vas dvoje vezuje serija 12 reči, je li tako? Da, baš da, vezuje nas razne stvari, ali sad za 12 reči. Da, za 12 reči, pa jeste, pa ali je nismo se sreli. Dobro, si Kljun nas vezuje. Kljun nas vezuje, da, izvini. Tu, tamo si joj nije otac, on je tamo jedan psihijater. Možda, možda izgledam kao otac njoj, ali nisam. Da, da, Vahid je, da, Vahid je otac. Vahid jeste. Moj malo prezimenjac Vahid Žanković je poznao Vahida. Jeste, jeste. Udarno glumca ovogodišnjeg festa glumije u svim filmima. Srpskim, da. Ovaj, ti si tamo psihijater, ali mislim da je 12 reči nedovoljno viđena serija. To je nekako nije uspela da se nametne mimo dve sezone, ali da. Kao ljudi je cena. Da, pa to nešto sad sam, pošto ja isto slabo nešto razumem te principe, kako se šta to... Da. Koja je televizija, gde se emituje, kako se marketing, za šta radi, ovo ono, znam, samo slušam ljudi koji više znaju od mene pa komentarišu da svakako to... Ili su neki termini koje valjda dobiješ da nisu koji treba da budu, ili ne znam, neko emituje seriju pre nego što treba, u svakom slučaju ko zna od čega sve to zavisi, ali ta serija 12 reči ima svoju publiku neku, ali smatraju neki ljudi koji su bliski tom projektu da to nije na neki način kao... Da, jel, nije u dovoljnoj meri, da. Da, sad se ja to stvarno ne... Ne razumijem. Tebe, Ivana, da pitam ti, šta je Montenegro Road Movie? E, pa dobro. To i meni interesuje to. Nije, pa šta ti ne znam, ali to Česi, ja? Ajde brzo neki ću Česi, to. To su neki Česi, ja iskreno taj film nikad nisam pogledala. To je zapravo bi bilo... Jel bi opet se pogleda? Mislim, emitovan je negde. Ne, ja ne znam ništa, da. On je nešto tipa što čak kao u Kodbusu bio, zato što je tu bila baš neka rasprava sa njima, čak smo se nešto i tužili, jer na kraju je ceo kontekst filma promenjen, pa je neka druga devojka čitala neke ofove koje je trebalo, ali to je bilo neko čudno, bizarno iskustvo gde sam ja prvi put kampovala. Zapravo sam upoznala to što Filip kaže, desi se neke tako stvari da ja upoznam neke mnogo interesantne ljude gde sam stvarno provela ono što nikad ne bih, da tamo pod Urmitor u Žabljaku idem sa 30 stepeni gore gde je sneg, da ja u šatoru spavam, gde tamo upoznam neke iz Đorđije, Rusije, raznorazne ljude iz Španije, gde je tako neka ekipa bila. To je zapravo u smislu nekog... ljudskog iskustva bilo zanimljivo, a s tom pričom je to posle to je dobio da radi neki klinac kome tata dao pare, razumeš, da. I tako dalje. Tata, dobro, kupi, dobro, da, dobro. Tata kupi mi film, tako, to je taj film. dobro, ali ti si u Crnoj Gori uradio jedan film Ti imaš noć, Ivana Salatića. Jeste. To je jedan radikalni art house, ne baš pitak, a tako. Pa, to je baš sad bilo davno... Ne, to je isto baš specifično iskustvo moje. Tako da kad mi kažeš film, ja ne zamislim ceo film, nego odmah se zalepe samo ovo iskustvo. Ali jeste, ja sam isto na neki način radila kao, iako su tu bili Jasna, je igrala tu i Boris. Jasna Đuričić i Boris Saković, izvini, da, ime ali prezime. Ali to je bio prvi put da kao na specifičan način smo tražili kako da ta komunikacija reditelja sa glumcima bude, jer Ivan je uglavnom bolje komunicirao do tad sa Natuščicima, ima tog dečka koji mu uglavnom igra u svim filmovima, Luku koji je divan, i onda su tako na kraju i odustao od glumca, pa se sećam da sam ja sa scencem igrala, to on je čovjek koji radi, dečko koji radi scenografiju je upao da igra tog kao, glavnog kao njenog nekog partnera emotivnog, i tako da je to bilo neko potpuno sad mogu da kažem bacanje u prazan bazen, pošto sam to jednom rekla, ali to je to kad uđem u nešto što zapravo mogu ja racionalno da se izmaknem sa strane i da vidim kako može nešto da funkcioniše, ali zapravo nešto drugo traži od mene, tako da je bilo jako čudno. Čudno iskustvo. Da. Ti si nastavio sa Pušićem, pojavio si se u jednoj, za tebe atipičnoj ulozi u Herojima radničke klase. Da. Ti si tu nešto igraš zaista kontra. Šta? Pa teo bi da čujem šta. Ajde, pa ne, nego mislim kontra onoga kako mi tebe doživljamo kao pojavu, a i kontra toga kako tebe kad čovek sedi i priča s tobom što doživi, dobro, gluma si svakako, ali tu glumiš jednog zlokobnog tajkuna. Jeste zlokobnog tajkuna, koji sina. Koji čak kidiše na lik koji tumači Jasna Đuričića, to je tvoja profesorica.
Tako je, profesorice. Da. U ovoj drugoj dimenziji života. da. Pa jeste, to je kao isto bilo vrlo interesantno iskustvo. Pušić me je zvao, kao, jel možeš da dođe? Taj film je isto sniman, to je meni uvek drago kad se tako snima neki film bez para uopšte, samo što se na njemu gerila, to je više i vidi, tako da. Pa dobro, da. Nemam pojma, možda je to i koncept, nemam pojma, ali uglavnom, ali bio je jako uspešan, bio je u Berlinu. Da, u Berlinu i to. Pa jest. Ti si bio u Crnoj svadbi, jel si tu postao vidljiviji, pošto je to serija koja je išla u udarnom terminu na RTS-u? Pa ne, ja jesam u smislu kao, naravno, ljudi me pozdrave i tako, prepoznaju nekim... Nije sad... Ljudi me pozdrave, možda. Nije sad mi da idem ulicom. Ne udarajte. Ne udarajme, što kažu ti ove babe, što si rekao da se babe udaraju. Da se kjera tu. Pjeci nije, ne udara me niko, ne bije me, ne napada me, valjda zbog tih uloga, nemam pojma, plaši se, možda, ne znam. Gabarita, baš te uloge kao. Da. Jeste. I to je bilo kao interesantno sradnje. Isto mi je bilo to vrlo interesantno da radim. Mislim, generalno, te sve to što sam radio, znači ima nešto interesantno, inspirativno, što mi je inspirativno u tome da radim. Tako da, time se najviše vodim. Šta mi je inspirativno, to prihvatim. Bio si Nikola Pašić. Bio sam i Nikola Pašić, da. Ovaj, moj brionski kum. me stalno zove tako Baja, to je da. Ti si, Ivana, ostvarila epizode u filmima Živ čovek, Kelti, jel tako? Bilo ti je u Da li si video ovu ženu, jel imaš trpljenja to da čekaš glavnu ulogu? Sad si izgradila verovatno, kako je čekati gabaritnu ulogu kao što je do danas? Ne mogu ja kao gabarit, rekao bi si kao Filipove. Ne mogu tvoje te gabarite. Svi ovi filmovi koje si pomenuo su moji prijatelji radili, znači Milica Tomović i Dušan Zorić i Matija i... Dušević. A šta je još jedan je bio gde mi je bilo epizod? Šta je prvo? Živ čovek. A Živ čovek, Oleg Novković. Tako da to je... nekako ni ne posmatram, nemam ni ja, nekako sam deo neke priče, ljudi koji su mi dragi i onda to nema, nije kao da bi me neko zvao koga ja ne poznajem, pa da tako da, sad neku ulogu igram, pritom tu sam jedva kod Milice, sam bukvalno se porodila pre 4 meseca, došla tamo, vukli mu neke Helenke učiteljicu da igram, mislim to je sve bilo nekako, ajde da budeš deo filma, jer je njoj nešto bila kao talija zbog tranzicije koje smo radile. Da, to sam htio da pomenem kao posebno. Ona je rekla, ajde da budeš tu i meni je to više kao nekako, ne doživljam kao sad ja idem neku ulogu, nego nešto kao prijateljski radim. I idem svim s Milicom i sa Zorićem, i malo da smislimo šta to može bude zabavno. Bila si u nastavku Munja, bez toga se doduše, mislim kao filma mogao generalno, ali to ne moraš ti ja kažeš. Ali ajde pomenuo tranziciju, to je jedan značajan film i tematski svakako. Mislim, mapirao je put Milice Tomović ka Keltima, to je jedan film koji jako cenim i volim. A značajan je po temi i ti si tu junački iznala taj jako osetljiv lik u jednom nezgodnom trenutku koji je potenciran u samom nazivu. A dobro, taj film je meni mnogo značajan jer zapravo sam tada osvestila prvi put da nešto što me uplašilo na početku kad sam pročitala u smislu nečega što je meni nepoznato, nepoznato u smislu da mi nije blisko u nekom okruženju mom, da postoji neka transrodna osoba, odnosno da postoji neko ko ima potrebu za promjenom pola. Baš sam, sećam se svog osjećanja kad sam išla na taj casting, a za casting je zapravo Milica super dala, to je bilo dobro, kao dobar casting, jer je zapravo razgovor koji ne postoji u filmu, niti trebalo da postoji, razgovor te devojke sa psihologom koji postavlja neka pitanja u vezi njenih osjećanja i tako dalje. I to je meni mnogo bilo značajno što je takav casting bio, jer sam ja radeći taj casting osvestila na koji način ta osoba može da se osjeća i kakve to veze ima sa mojim osjećanjima koje ne provocira ista stvar. Da, da. Znači, ne moram ja da želim da... Da, ali baš su me pogodile, sećam se to castinga, taj neki osjećaj u svom telu kakav može, jer je to baš bila fizičko neko specifično osjećanje, neke nelagode, nečega, odnosa prema drugim ljudima, kako drugi ljudi vide
tu osobu, odnosno mene, roditelji, da li razumiju, ne razumiju, da li me poznaju, ne poznaju. Meni se poklopilo mnogo nekih stvari koje sam zapravo mogla i bilo mi je kao uvidi čoveče kako je zapravo, prvo sam mislila nema šanse ja to, a onda se desilo u roku od 15-20 minuta da apsolutno mogu ime nečije da progovorim samo što u drugom da. Kontekstu. E onda je ustupio i taj zanimljiv deo tog nekog fizičkog gde Milica dosta, s njom smo baš radili te improvizacije tad. I dosta u tom telu kako je bila zapravo dosta nežna prema meni, a govorila je stvari koje prvi put sam isto tada osvestila kako ne moram nešto lično da shvatim ako neko kaže ajde da ne bude tog smeha koji je za tebe oslobađajuć, takav neki sklop, možda ona nekako drugačije, šta bi, onda sam ja, taj smeh, kaže, kad se dešava, znači jedno, drugo, i to mi je baš bilo zapravo da se dođe i do tog nečeg, što je u telu, što je i to, meni jako značajno. Mislim, taj film je zanimljiv po osnovi toga da je kod nas promena pola i dalje tabu i tabuizirano, a Srbija dosta visoko se kotira apsolutno, na mapi, to sam ja sve onda u smislu izvoza, ljudi dolaze masovno ovde u najviše, taj turizam dosta, da. Tim povodom upravo promena pola. Baš su kao i tad sam, kad sam krenula u to neko uslovno rečeno istraživanje, ali zapravo kada sam počela da komuniciram s tim sadržajima, da, to sam onda ukapirala da to je kod nas je baš zapravo... Da, razgranato to. E, ajde za kraj da vidimo šta radite, Filipe, ja znam da si ti igrao kod Nikole Ležalić, je li tako? Je li to? Sad je to trik pitanje. Kod Nikole Ležalića ili Nikolu Ležalića? Ne razumijem. Stvari u tome što glumim Nikolu Ležajića. A Nikola Ležajića, da, nisam to shvatio. Pa ne, kad je taj film počeo snimati, oni su malo i to skrivali taj, na nivou sadržaja o čemu je, tako da, aha. Da nisam bio potpuno upoznan. To je film Mama ili Majka, ili? Da, Mama se zove film. Jeste tu glumim baš Nikolu Ležajića, kako se zove, koji je scenarista i reditelj tog filma. On je napisao jednu, kao da kažemo, biografsku priču koja je, mislim, meni je jako interesantna zato što nije tako napadna i zato što je nekako, a opet govori o nekim bitnim temama i opet mi je to bilo izazov. Ja sam mu i rekao, Johnny, ja ne znam, mislim, da imitiram, nisam, ne znam, nemam tu sposobnost nekako. Ja mogu ovako za drugare i to, ali ne osjećam neko samopouzdanje u imitaciji baš. On je rekao, ma nema problema, kao nije uopšte u tome stvar, nije poenta to. Da, tako da, ali opet nešto sam ja i pokušao. To je gotovo tamo. Snimanje, je li tako? Jeste, gotovo snimanje. Sad je, kako se zove, sad je na redu ta postprodukcija. I ne znam, mislim da će to bude interesantan film. Super je ekipa, ljudi kažem, nekom interesantno i super mi je iskustvo, eto to na tom filmu isto sa Nikolom nekako sam ostvario super kontakt, baš mi je drago da ga vidim svaki put i njega i Jacu, direktora fotografije Pavlovića a pogotovo tu te ljude tamo koje smo snimali iz Udin i Izudin Bajrović, viš da mora se kaže i prezime. Samo prezime, Izudin Bajrović. Da ne moramo da dopunjamo oblačeći. Ovaj, kako se zove, Matavu, e sad, jel mora ime? Ne mora, Matavu. Hoću da kažem da stvarno je super glumač i stvarno sam se super družio tamo i proveo i mislim da smo napravili jedan interesantan film koji vidjet ćemo. Jel snimaš još nešto? Pa znaš šta, trebalo bi da snimam dobro, ima jedna stvar koja sad ne znam da li smijem da pričam. Nema ništa, znači nećemo da ali jedan film koji se dugo kao već zbog novca, zbog termina i tako dalje, nekako se prolongira, tako da mislim da šta je smešno, ajde sad. Ja sam već sad, ajde, samo porodi, ajde. Kako smiješ, to mi kažeš, pa pričaš tu 45 minuta. Moram da kažem, sa Hanom Jušić koja je radila Nedeljeni u pjac. Da, kako se zove, tako da ja to radujem si tome, treba da igram pastira. Malo smiše oko. Da, kako malo nas drži. Da. Napet u strasti, Ivana, šta ti imaš da prijaviš, šta radiš, šta se snimate? Ja ništa ne prijavljam. Sad sam u nekim procesima, odlaže se već neko vreme
Nikola Ljuca treba da snimi svoj drugi film. Zvečarke. Sad mi se smešno. Imam ja kad popustim, ode. Otkačila se, lide sa nam glavi, ćao. To treba, majka, to se ovaj, sad već i ne. To se ovaj, odlaže, pa ne znam kad će tačno biti, da. Ali treba. I u nekim sam drugim procesima. Jel te neko ovaj od festo je premijera na ovamo zvao iz, na konto ovoga danas toliko, pošto je bila euforija oko tog filma? Ili je kratak period, jel te neko zvao za neku ulogu? Nije me niko zvao, pa... Zovite. Ove, zovite. Sad u odnosu na ovo. E, zvao me i jedan, ali to ne smijem da pričam. Dve reči domaćne. Jedna vrlo interesantna priča, jedan momak iz Novog Sada, koga pozdravljam baš ovom priliku. Dok, pozdravljam momka iz Novog Sada koji će ostati mister. Pa ne mogu sada pričam, tek je u ništa, začetku. Da, vama dvoma hvala jako što ste došli. Želimo sve najbolje vašem filmu, navijamo za njega, navijamo za vas. Hvala. Sve najbolje. A mislim i mi isto za film, ne za nas. Naravno, da, i za sebe. Da. I za ako film. Nije za sebe, da, sebe nije ako nije dobar za sebe, nije za film. Dakle, pogledajte film za danas toliko u bioskopima, stigao je bioskop, redujem bioskopsku distribuciju. Ako vam to nije dovoljno i ako ova epizoda nije dovoljna, uvek ima dovoljno priče, navratite 19. aprila u Domu omladine u Tribinsku salu, na tribinu u sklopu ciklusa Gnevni filmovi. Film o kome ćemo pričati je upravo za danas toliko. Ostanite uz nas, gledajte nas, hvala na pažnji.